Subotica. Je jedno od najstarijih društava u Subotici. Postojimo evo skoro pa 75 godina, 47 smo osnovani. I od samog početka uz mnoge sekcije koje su postojale, folklorna sekcija je bila najmasovnija, najvrednija, najtrofejnija, tako je i danas. Danas smo se zapravo, došli smo na to da nam je folklorna sekcija i narodni orkestar koji radi zajedno sa folklornom sekcijom i samostalno. To su dve sekcije koje u ovom momentu funkcionišu. Sekcija je podeljena na nekoliko grupa, imamo dečije uzraste po godištima, tri dečije grupe, imamo omladinsku grupu i grupu odraslih, rekreativaca i veterana. Koliko je ukupno članova? U ovom momentu je to jako teško reći. Negde oko 100 do 150, zavisi kako kada u koroni, nikad se ne zna ko će nam doći, ko nam neće doći, jer ima mnogo bolesnih ili su bili u kontaktu sa nekim ko je bolestan, tako da oko 100. Koje biste ličnosti posebno istakli kao značajne za razvoj i za razvoj ovog društva u istoriji? Da. Pa bilo je puno ljudi koji su bili jako značajni za razvoj mladosti. Jedan od njih je Aleksandar Jančikin, koji smo svi zvali Čikaca. On je bio dugo godina direktor mladosti. Zatim tu je bio Josip Kovač Čika, koji je osnovao veliki festival Omladina i orkestre i razni muzičari su ovde naučili da sviraju uz njega i proslavili se po svetu. Što se tiče duvačkog orkestra, recimo Jože Liptak je bio dugogodišnji organizator tog duvačkog orkestra. A što se tiče folklora, naravno Natalija Marković koja je 30 godina radila ovde, ceo svoj radni vek i zaslužna je za ono kako mladost i danas izgleda, svi smo mi negde njena deca, ona nas je uvek zvala deca moja, svi smo mi negde njena deca. Dijana Savić je 8 godina poslednjih ovde i radila je čudo sa decom isto, radila je sa svim grupama i sa dečijim i sa mladinskim i sa studentskim ansamblima. To je ono što se tiče folklora. Što se tiče narodnog orkestra, Dragan Glišić je isto kao i Natalija Marković 30 godina proveo ovde. Naučio mnoge mlade da sviraju harmoniku, morao bio šef narodnog orkestra, veliki drugar i veliki naravno, iz mladosti su proistikli drugi glumci, recimo Danilo Čolić, Mira Pejić, članica nekadašnja Atelija 212 i mnogi, mnogi drugi. A na omladini su mnogi pevači i kompozitori i muzičari započeli svoju karijeru. Saška, koliko dugo ste vi u ovom društvu? Pa, od svoje 5. godine, odnosno sad već 13 godina. Šta je bilo najlepše za tih 13 godina? Pa, moram reći putovanja. To što proživimo nešto zajedno. To se rečima ne može opisati. To je jedan predivan osjećaj što se doživi na nekom putovanju i što ne može da se prepriča nekome, jer to sve mora doživjeti. Koje putovanje bi posebno istakla? Pa, ima razne mogući, ali ima i tih koji su neki bolji gdje bih mogla otići i još jedan puta i da ne bi dosadila. Naprimjer, Bugarska, Trebinje, gdje još smo išli u Poljsku, Češku, ja mislim. To su neka putovanja koja ostavljaju tako trag na nas, da bi se mogli još vratiti
i da odigramo isto. Na što ste posebno ponosni? Pa na to što sam deo kluba, da kažem. Zato što svaki kud ima neko svoje, kažem, i razmišljanje, i neke svoje igre, i neke svoje nošnje, i svako ima nešto različito. I baš se ponosim što sam deo ovog kluba, zato što mi smo kada mala porodica, i jednostavno, drago mi je što sam deo ovog tima. Na kojim ste sve manifestacijama učestvovali u Subotici i kakve uspomene nosite sa putovanja u inostranstvu? Gde ste sve bili? Pa prvo u Subotici mi učestvujemo uvek na svim manifestacijama, uglavnom gde nas zovu, a zovu nas na sve ono što se dešava u gradu. Naravno, svake godine Bužijan, Sajnice, Retno festival, Zavičajni dani, dani meda, dani svega, kad god, mesne zajednice, sunčane jesen života, šta god da se dešava u Subotici i gde je to prigodno, naravno, mi smo tu. Svake godine, po školama, svugdje. A putovanje u inostranstvo... Je li ima zemlje gde niste bili? Pa ima, nismo bili na američkom kontinentu i u Australiji nismo bili. I na Novom Zelandu, a na svim drugim kontinentima smo bili. Najduže naše turneje su bili turneje u Francuskoj. 23 puta smo gostovali u Francuskoj pred domicilnom publikom. Bilo je dana kada su bila po dva koncerta dnevno, turneje su trajale 10-15 dana, dakle svake godine, neke godine i dva puta smo išli. To je ono što je bilo najčešće. Ali smo putovali i u druge zemlje Evrope, i Azije, i Severne Afrike. I redko kad smo se vratili, ako je bio takmičarski festival, pa ni sa jednom se nismo vratili, da nismo barem nešto osvojili. Jednom smo osvojili na svetskom prvenstvu u Engleskoj zlatnu medalju, kao folklorci, Narodni orkestar je tamo osvojio srebrnu medalju, da u Belorusiji smo osvojili takođe zlatnu medalju, u Egiptu specijalno priznanje, u Holandu, u Belgiji, pardon, 72. na evropskom prvenstvu i tako dalje. Poslednje što smo osvojili je pred koronu, nama je sad to, nažalost, opet inostranstvo, ali Međunarodni festival folklora u Trebinju, tamo smo osvojili zlatnu medalju i ove godine smo kao počasni. Koliko dugo ste član Mladosti? Pa, oko dve nedelje. Šta vas je privuklo? Pa, iskreno, mislim, nepoznato mi je ovo sve. A sam gledao preko televizije, svidelo mi se. Kakva su očekivanja? Da li će biti nekih putovanja?
Pa ja mislim da hoće, samo trebam da savlada mjesec dana, bit će. Nakon dve nedelje, kako biste procenili svoje napredovanje? I da li imate neko predznanje u folkloru? Pa za početak nemam, ali za ove dve nedelje mogu reći da napredujem da. Prvi put je bila malo, ako nisam se opodao, to sve. Zapalenje mišića prošlo? Jeste. Koliko je ukupno nagrada? Ukupno nagrada, ne znam da vam kažem. Zaista ne znam da vam kažem mnogo. Ja. Niste mi pomenuli, takmičili ste se i kolo za Ginisa. Jeste, pa to nije bilo takmičenje, učestvovali smo u toj manifestaciji, to je jako bilo lepo, 2015. 16. ne sećam se već tačno, ali možda imate pravo, pobedili smo možda, zato što smo mi bili najbrojniji, nas je preko 100 učestvovalo, tamo sa 3 autobusa smo išli, još par kola je bilo. I to je bilo jako lijepo. Još nešto jako važno, preko 15 godina smo gostovali u Crikvenici u vreme one Jugoslavije, je li tada u hotelu Internacional koji je bio isključivo za strance. Mi smo od 15. juna do 1. septembra, 2 mjeseca svako večer, tamo imali celovečernji program. Imali smo tematske večeri, sad igramo igre iz Vojvodine, sad iz centralne Srbije, iz Makedonije, iz Slovenije i tako dalje. Svi su stranci bili uvek oduševljeni i to je bilo nezaboravno. Mi smo tamo, dakle, provodili celo leto, grupe su se smenjivale. To je nešto zaista bilo za pamćenje. Nikolina, koliko dugo ste u mladosti? U mladosti sam 3 godine, a 7 godina sam igrala u Bratstvu, toko železničke stanice. Kakva su iskustva ovdje u ovom društvu? Jako lijepo. Jako se svi lijepo slažemo. Nema razdvajanja da li je neko lepši, ružniji, sa kraćom, sa dužom kosom, kao što svugdje ima. Tako da, svi smo kao jedno. I svi smo kao jedna porodica i ako nekome, ako meni treba pomoć, pomoći ćemo, ako nekom drugom treba pomoći ćemo i svi smo zajedno. Koje koreografije vam nekako najviše leže? Bunjevačka nošnja mi je jedna od omiljenih, mislim i najomiljenija, a budžak mi je nekako kao i igre i nošnje i fantastično. Šta biste izdvojili, na šta ste posebno ponosni? Ponosna sam na to što sam došla u mladost 2018. godine i posle 2 mjeseca sam odigrala prvi sa ovim klubom i bilo mi onako na sceni, ja prvi put sa njima, ne znam, fantastično mi je bilo. Ko radi koreografije? Koreografije, mi imamo preko 40 koreografija na našem repertoaru, a koreografije smo uglavnom radili najpoznatiji stručnjaci, najeminentniji stručnjaci u svojoj oblasti. Najviše imamo koreografija Dragomira Vukovića Kljace, iste koreografije koje igra i nacionalni ansambl Kolo, igramo i mi, mnogo imamo istih koreografija. Zatim Brana Marković, Olga Skobran, Iko Otlin, Sulejman Muratović, najpoznatija imena. Imamo i koreografije koje je radila Natalija Marković dok je radila tu. Sad, najnovija koreografija je od našeg nekadašnjeg člana
Babijana, Vlade Babijanovića, koji je počeo ovdje da igra, pa je igrao po celoj bivšoj Jugoslaviji, kako ga je život nosio, gdje je studirao i radio. Sada već godinama živi u Novom Sadu i radi u tri sela u okolini Novog Sada, drži društva i nam je poklonio jednu koreografiju Buđa, to nam je najnovija koreografija, jedna veoma efektna, brza. Koliko dugo ste vi u mladosti? Pa počeo sam davno, još kad sam imao nekih 12 godina, pa sam svirao i sekciju, pa sam se preorijentisao tu na Narodni orkestar kod folklora. Pa sam dugo godina su putovali zajedno, svirali. Kako sam odrastao, onda sam prestao. Pa sam eto nedavno, pre par godina, opet na ovaj nagovor prijatelja, to je član sadašnjeg orkestra, se vratio i opet sam tu, što kažem, među njima. Kakva su vaša iskustva, kako biste vi ukratko opisali i druženje ovde, i nastupe, putovanja? Pa jednostavno, sve najlepše greko bude. Folklorno druženju, sviranju, putovanjima, znači više kao, što kažu, polako prerastu jednu porodicu, koja brine jednom drugom, znači pomažemo jednom drugom, što se tiče privatno, što profesionalno, da kažemo, u svirci, u plesanju. I tu su te nagrade što cijele godine sviramo, vežbam, to su ta putovanja koja naravno ostaju u sećanju i iz godine u godine gradimo bolje odnosti i mislim da smo svi korektni jedno prema drugom. Na što ste posebno ponosni? Pa posebno na mlade ljude, koji, na generacije koje se kreću od toga, znači nema ni početka, nema ni kraja. I svi smo kao jedno, što je jako retkost, ali i jako lepa stvar. Kakvi su vam budući planovi, ukoliko se sad u ovakvoj situaciji aktuelnoj može nešto planirati unapred? Pa mi se trudimo, svake godine upisujemo nove članove, jer znate, dolazi uvek do te prirodne smene generacija, mada kad neko postane folklorac zaista, kad zagrize i zavoli to, onda ostane folklorac ceo život. I ima puno veterana ili rekreativaca koji dolaze i u pol. Tako da jeste da odlaze, a mnogi se poslije vraćaju kao odrasli ljudi, ali opet, uvijek moramo nove i nove generacije da primamo novu decu, primamo i odrasle i omladince, ali najbolje je početi kao dete, od 7 godina je recimo idealno, jer nije lako okolog uopšte. Često nam se javljaju, kažu se 4 godine, jao, dete voli biti,
nije zapravo teško, je ono lako izgleda kad gledate kako neko igra, je zapravo poprilično teško. Tako da primamo djecu od 7 godina i oni onda rastu i nauče svake godine po, ne znam, 2-3 koreografije, neke lakše, novije, tamo dok dođu tamo negdje u one tineđerske godine, postanu momčići i devojke, oni su tamo negdje izvođači i nauče otprilike ceo repertoar koji mi igramo. Nadu, koliko dugo ste vi u mladosti? Sada već 10 godina, čini mi se. Šta biste izdvojili i na što ste posebno ponosni? Definitivno što sam toliko dugo izdržala da igram i što sam toliko zabolela i što sam se toliko našla neka prijateljstva ovdje. Mislim da će dugo trajati i uopće nas spajati i ovako nešto. I definitivno neka putovanja, neke prepade i tako to što smo sve osvojili. Koja putovanja su bila najlepša? Pa definitivno Trebinje, kad smo u Trebinju kad smo išli, da smo svojili prvo mjesto. I to je bilo pre 2 godine, pre svega ovog sa koronom, i jedna od najlepših definitivno putovanja i nekih momenta koje smo živjeli zajedno. Koje koreografije su vam najomiljenije? Imam ih više. Trenutno najnovije koje je jedan čovjek dolao ka nama koja nam prekazuje stavuđak. Kako Vranje, ciganske igre i tako te neke, da. Mislim da su i možda to trine najmanjenije. Na što ste posebno ponosni? Ja, na decu koja su vredna, koja dolaze i male mladince, pa i na ove odrasle. Ponosna sam na članove koji su tu godinama, koji se bore u svim nedaćama, uvijek ima nedaća. Uvijek. I besparice i teških situacija i kriza, pošto je i ova sad, i sad isto je kriza velika sa ovom koronom, ali ima ljudi koji su toliko uporni, koji toliko sebe daju, pored svojih života, svojih poslova, svojih porodica, nađu vremena i dovoljno ljubavi da se posvete. Ja sam recimo pomenula sam Ujanu Sarić, na nju sam posebno ponosna, ona je počela ovdje da radi pre 2013. godine, kad je drugo dete imalo godinu, još je bila na porodinskom odsustvu. I ona i njen muž su zajedno počeli da rade. Radila je i sa decom, i sa mladincima, i sa odraslima. Jedna zaista izuzetna osoba, na nju sam posebno ponosna. I na naše muzičare, recimo, od njih ima to je jedan čudan spoj, imat ćete prilike da pričate i sa njima, ali mi tu imamo i amatera, potpunih amatera, koji su samouki muzičari, imamo i profesionalnih muzičara, ali se oni tako lepo uklope i tako zajedno vole da sviraju, vole da se druže i da na to sam posebno ponosna. U današnje vreme, već dugo zapravo, mnogi ansambli nastupaju sa nasnimljenom muzikom. To je mnogo lakše, znači, odite u jedan studio i snimite muziku, dobru, i onda pustite glasnu pesmu i divota jedna. I to pustite na nastupu i to zvuči super. Ali živa muzika je živa muzika. I mi
uvek, ali uvek nastupamo sa živim orkestrom i pesma je uvek živa pesma. Dakle, naši folklorci igraju i pevaju i jako su. Se članovi društva druži privatno? Da, da, kako da ne. Naravno ima i oni koji su bliži, ili nekakve najbolje drugarice, pa najbolje drugovi, ali družimo se zajedno. Recimo, sad smo, leto smo išli svi zajedno kod jedne naše članice na 18. rođendan, organizovali autobus i išli u Kragujevac, njena da proslavi 18. rođendan. Onda je, recimo, jedna naša članica je pre nekoliko dana otišla da živi u Ameriku, pa smo pravili jednu žurku, bilo jako vidljivo i da, radovalo se zbog nje što je to u životu napred. Otišla je jer je tako trebalo i tako želela, ali bilo suza i bilo je sve.
kao novu članicu, devojka iz folklora svira flautu, pa nas obogate tako s vremena na vreme. Lepo. Koga biste istakli od nekih članova koji su u istoriji društva mnogo doprineli? Pa, bilo kog muzičara koji je prošao kroz mladost, da to pitate, svi će spomenuti jedno ime, to je Dragan Glišić. On je u stvari bio šef orkestra. Sve posle njega je drugačije. Dragan je neko za o kome ne treba posebno pričati našim članovima. Svi ga znaju, svi ga se sećaju i svima je ostao u stvarno lepom sećanju. Jedan izuzetno dobar čovjek, dobar i muzičar svakako, ali neko kojem je svima bio posebno drag. I ko je u najvećoj meri, najduži period od tog orkestra napravio nešto. Thank you.
Sa kim ste sve sarađivali od nekih, da kažemo, zvučnih, poznatih imena? Pa, mi kao orkestar nismo u prilici da sad na takav način sarađujemo. Upoznali smo dosta ljudi, sretali smo se na različitim nastupima, sa nekima smo svirali, neke smo pratili dok su pevali, ali ovo nije orkestar tog tipa da se vezuje za bilo koga sa estrade. Mi pratimo naš folklor, u tome smo najbolji i to najviše volimo da radimo. Da, u istorijatu ovaj stoji, zato sam ovaj bilo postavio to pitanje. To što ste vi videli kroz dokumentaciju, to je neki drugi period, ranijih godina, znači tamo nekih 70-ih, to su bila za to vreme, pa i za današnje vreme baš neka zvučna imena. Od pevača narodne muzike, pa neke šlagere u to vreme, i stranih, jer mladost je imala i džez orkestar nekad. Mladost nije bila samo folklor uvek, bilo je to više sekcija i bilo je to znatno bogatije, opet u neko drugo i možda malo srećnije vreme. Šta bi trebalo uraditi da se sve to obnovi? Kad bi to neko danas znao, svima bi nam bilo mnogo lakše. Ali šta god da se pokuša, uvek se nekako dođe na istu početnu tačku. Sve je drugačije. Drugačije je vaspitanje deca, drugačije je ono što vidimo na televiziji, pa nam budi neke želje ili nam gasi neke koje su ranije bile aktualne. Teško je biti pametan da valja ovo sad, ne valja. Deca sve manje idu. Ne moraju na folklor, na bilo šta što je vezano za društvo, a da nije sport. I na sport idu najviše iz nekih nadanja da će finansijski jednog dana biti bolje. Niko ne ide više da se druži. Repertoar je uglavnom vezan za folklornu sekciju. Da, najviše naravno. Sve naše koreografije, orkestar vežba i spremni smo uvek da ispratimo folklor. Imamo posebno probe orkestra gde opet mi negde za neku našu dušu bogatimo polako taj naš repertoar, pa kad se ukaže neka prilika za druženje, za nešto da malo pokažemo šta smo novo naučili, onda to iskoristimo. Instrumenti su vaši ili od društva? Pa ima kombinacija. Ima ličnih instrumenta, ima instrumenta iz društva. Zavisi od instrumenta i zavisi od muzičara.
Šta biste vi izdvojili od putovanja raznih, na što ste posebno ponosni? Ne samo na putovanja, nego uopšte na što ste... Pa teško izdvojiti bilo šta, ja sam imao sreće da u periodu kad sam počeo da sviram u folkloru, jer ja sam inače član mladosti duže nego što sam član ove sekcije folklora i narodnog orkestra, ja sam ovde učio da sviram od jedne profesorice koja je u to vreme radila u mladosti, Eva Čornej, opet neko ime koje je u Subotici nekome poznato, nekome možda nije, jer to je opet neki period koji je prošao. Izuzetno sam je zahvalan jer mi je dala stvarno dobru osnovu. Ja sam sad, iako je meni ovo hobi, meni ovo nije posao, ja radim isključivo iz ljubavi, ali mogu da kažem da sam pismen muzičar i samostalan, mogu dalje sam da napredujem. I zahvaljujući njoj sam i došao kada sam u folklor, zaljubio se sve ovo i tu sam već 20 i nešto godina.
Koje su to tajne niti koje vas drže za ovo društvo? Ne znam. Ne znam da izdvojim sad nešto, da ima smisli. Nešto ima definitivno, jer... Mene je stvarno za mladost veže nešto što ne mogu sad da iskažem ni materijalno ili na bilo koji na drugi način u jednoj rečenici, pa sada se kaže aha, to je to. Mladost će uskoro i 75 godina. Gde vidite ovo društvo u narednih 75 godina? A to je malo teže pitanje, ali što bi rekli, bilo bi lepo da bude kao što je bilo pre, recimo 30 godina, kad je bilo, ja mislim, po mom mišljenju, jedno najjače kulturno-umetničko društvo. Šta su preduslovi? Kako? Šta su preduslovi? Pa, prvenstveno, ta mladež da dolazi, znači da se te generacije grade, pošto neće opstati od nas, jeli, koji smo već stari, nego sve zavisi od njih mlađih, ali verujem da će to vreme pokazati, da će to da se organizuje naprijed kako je treba da bude, kako je nekad bilo i nadam se da će u budućnosti. Upravo tako ja i vidim celu ovu priču. Sad dalje. Pa, može se reći da ćemo stići dalje nego do sad, jer iz generacije u generaciju ima sve više mladih, što kreće se bavim folklorom. Muškaraca, da kažem, pomalo manje nego devojaka, ali to su zato devojke da ih pojačaju, tako da bit će mnogo manje. Sve ovdje po svetu, kao prvi da sam. A od čega to zavisni? Pa naravno, od nas igrača, da li ćemo mi naučiti te igre dobro, da li ćemo se mi dovoljno potruditi za takvo mesto. Samo od nas i od naše energije. A teško jako reći, pošto nekako i vremena se menjaju i ljudi prosto više nisu zainteresovani toliko za pokret kao nekada što su bili. Tako da ne znam, mislim, i dalje će postojati ljudi koji voli folklor, onda će sigurno folklor i mnogo si opstati. Ne mogu reći se sigurno, ali to je opet će izdržati mnogo se naravno sa 10 godina. Gde vi vidite ovo društvo u narednim decenijama? Pa kako stvari stoje, ne smeše se lepa sudbina ne ovom društvu, nego uopšte folkloru u Srbiji, što je tragedija. Mislim, stalno se svi kao nešto ponosimo nekom tradicijom, nekom pesmom, igrom, nečim što veže. Veže sve nas za neke naše korene, ali o tome više niko ne vodi računa. Sve manje se ceni. Thank you.
Da li je bilo slučajeva da su se momak i devojka ovde upoznali i da su se venčali? Da li je bilo? Preko nekoliko. Bilo ih je puno. Puno imamo brakova i imamo puno situacija kada venčaju se, pa dođu deca da igraju u njihova, pa dođu njihovi unuci da igraju, tako da... Ja ne znam tačan broj da vam kažem, ali bilo brakova, većinom veoma uspešno.